Svakog 14. februara zaljubljeni parovi proslavljaju svoj dan, odnosno praznik Svetog Valentina, zaštitnika ljubavi. Istog dana pravoslavni vernici praznuju Svetog Trifuna, koga smatraju zaštitnikom vinove loze, vinogradarstva i vina. Dan zaljubljenih je idealna prilika da pored svih dana u godini na ovaj datum pažnju i ljubav iskažemo nekim posebnim gestom. Mogućnosti je na pretek, a u moru uobičajenih poklona poput čestitki, knjiga, cveća, nakita, čokolada i parfema, preporuka je da izaberete originalnu. Kao i svake godine, pred dan zaljubljenih u trgovinama u Brusu sve je u znaku ljubavi. U susret Svetom Valentinu obišli smo neke od aktualnih prodavnica i pokušali da vam pomognemo u izboru. Taj dan je najpopularnija crvena ruža. Buketi, popularne su kutice od rezanog cveća, također eto, taj nakit neki, to je uvek lep poklon ili nešto od ostalih ukrasnih stvari koje imamo. Najčešće kupuju muškarci, više oni obraduju svoje lepše polovine nego žene. Ima i toga, kupuje se i za jedan i za drugi pol, naravno. Asortiman poklona brižljivo se priprema, a poput svih drugih artikala i oni će biti za svačiji ukus. Ponuda je raznolika kod nas, od raznog cveća, saksijskog, rezanog, do nekih možda ukrasnih balona, nakita i ostalih stvari, zavisi šta se kome dopada za taj dan. Cene su iste kao i svakog dana u godini, tu se ništa ne menja, a što se tiče cenovnog nekog ranga ima svega, od pojedinačnog cveta pa do nekih velikih buketa. Nije ni retko za taj dan bude isto jedna ruža kao iznenađenje, tako da svega ima taj dan, u zavisnosti od ukusa i od volje. Pri izboru idealnog poklona preporučujemo da se vodite logikom da ono što je skuplje nije samim tim i bolje. Neka vam ovoga puta krilatica bude što romantičnije i originalnije, to i lepše.